Jebo, 4 dana nisam bio na treningu. Bio sam ubeđen da sam bio prekuče. Totalno sam smetno suma. Dešava se. Ali dobro, prevog sam bio 4 dana za redom, a rasposlan se. Da prekuče me sve bolilo volje, zato neki sam inception organizao u glavi. Nema veze, danas kad doletim bench, sutra čuši me, ima da pokidam sve. Biće brutalno. Gledam ovog Guzmana, on sad ima novi serijal, zove se Summer Shredding. Ala, taj živi, ljudi moji. Jezda je on u Americi, jezda su njegovi bili pri parama, ovo i ono. Ali šta je sve organizovao? Ono tamo iza ne vidi se, to mu je ta marka za odeću, Alpha Elite. Ima teretanu, ima 4000 subscribera, ima još jedan kanal. Sve je organizovao sve čovjek. Jebote, kad bi tako nešto organizovao ovde sebi, mislim ne na tom nivou naravno, ali mislim tog tipa. Tako neki biznis i takav život. Odmah da sam počeo da ga pratim, znam ja za njega već 2,5-3 godine, ali nešto mi se nije sviđao ranije. Plus ona njegova devojka što ga sad ostavila, hvala Bogu. Bila je previše izvestračena, on je dobar gar izgleda. Šta ja znam? Mogu vam reći, živi kao bek. Moram priznati, tako mi stvari ranije nisu motivisali, ali sad kad vidim da to postoji, pa makar i u Americi, imaš neki, da kažem, cilj eksterni, može tako nešto da se, pa koliko god stigneš do tog cilja na putu, kad budeš, bit će dobro. Uvijek treba zadavati veće cilje nego što možete postići i onda se trudit maksimalno. Dobrodošli u novi materijal sa treninga. Ovdje ćete vidjeti Bench Strength Day prvi u ovom bloku, što znači sa pauzom. Treba da radi 4 trojke sa 85 kila i posljedna serija je AMRAP. Ovaj trening isto jako dobro prošao, imao sam par dana pauze između. Ove trojke nisu bile nikakav problem, vidite i leg drive inkorporiran i jednostavno ovo bi trebalo da leti, tako je bilo. Radio sam malo i duže pauze kao što vidite. Definitivno od kad sam ubacio leg drive i malo promenio hvat na šici, bench se znatno popravio. Verujem da bi mogao da izbacim 120 kg kad budem testirao, mada bit će lutrija, zavisi od dana, ipak treba i raditi čučnjeve i mrtvo. Pored toga, tako da, i malo sam otegao ceo program, ne znam kako će se to manifestovati na testiranje na kraju. Vidjet ćemo, nije ni bitno. Ja jako treniram zato što volim takmičenje koje ću organizovati, bit će samo moje, za mene lično. Ovo je poslednja AMRAP serija. Ovdje sam se skoncentrisao da sva ponavljanja budu čista. Sve AMRAP serije radim dok su čista ponavljanja, tako da možda bi mogao uvijek da izvučam jedno ili dva više. Ali to meni nije bitno, meni je bitno da vidim kako stojim. Ovo sam predviđao da će biti jedno 8 ponavljanja, na kraju je bilo 7. Zadovoljen sam, u suštini je to bilo dobro. I možda sam mogao još jedno, ali malo sam pravio kraće pauze između dizanja, tako da sam odlučio da neću da radim touch and go, nego ako nema pauze, to je to. Ovdje vidite white grip bench. Malo sam, pošto sam zamenio, pošto sam push press prošli put zaboravio da uradim, ovdje sam stavio push press, izbacio sam triceps, tako da sam, pošto je to teža vežba, ovdje malo više kilaže povećao, mislim da je ovo srednja serija. Druga od tri. I uradio sam, snimio sam samo ovu seriju. Uradio sam white grip bench sa nešto većom kilažom, a malo manje ponavljanja i tri serije. I onda sam prešao na push press koji sam prošli put zaboravio da uradim. I uradio sam također tri serije, ovo je valjda poslednja sa 60 kg triple. Tako da eto, neke stvari sam izmenjao, malo sam ih otežao. I onda sam morao malo da ih smanjim. Ovo je prva serija od tri. Ovdje sam sve kilaže povećao za 2 kg. Tako da ovo je 15 ponavljanja sa 16 kila na letenju. Kao što vidite, gore skupljam, a kad idem prema, kad širim, onda imam pod uglom, bučice nisu skroz
normalno na mene, nego su malo pod uglom. I trudim se da rastegnem grudi maksimalno i onda gore kontrakcija. Ova vežba je dobra u svakom smislu te reči, i za snagu, i za izgled, i za sve. Prsima preporučujem letenje na klupi. Stavite malo niži ugao, nemojte visoko. Pogađali ste mnogo više ramena. Eto ga. Trening je prošao vrhunski, to ste videli. Bench sam uspio da uzbacim 7. Veoma sam zadovoljen time. Tako sam nešto i mislio. I oni čučnjevi što me grču uvetio bi prošli tako da nije bilo grča otprilike. Posle toga wide grip, onda sam ubacio push press zato što sam prošli put zajevo zaboravio i letenja. Sve je prošlo vrhunski, videli ste po jednu seriju. Zadovoljen sam ovim treningom. Sutra idem na čučnjeve. Neće biti težak trening, speed čuč. Biti super. Evo ga moj poslednji obrok za danas. 5 jaja na oko. Obično uz ovo imam neki mlečni proizvod, jogurt, najverovatnije, ali danas sam već dosta mlečnih proizvoda jeo, pa samo jaja. Ovo volim da pojedem pred spavanje, zato što dosta dugo me drže jaja. Ne budem gladan, a relativno su mi lagana. Ne znam kada ću otići da spavam, ali nema veze u svakom slučaju, ovo je moj poslednji obrok danas. Imam tu još da gledam neke klipove. I idem da spavam, sutra treba da radim čučnjeve, u teretani treba klip da vam da stavim. Jedan ima se posla uvek. Mogu bi nešto i učiti. Eto, hvala što ste gledali klip. Podatke o treningu i socijalnim medijima možete naći dole u deskripciji. Nemo zaboraviti da like, comment, share i subscribe na kanal bez izgora. U svakom slučaju, ne arena!